Kako je zamišljena manifestacija Božićno se odsek od hrama koja počinje večeras i traje sve do 28. januara? To je pre svega jedna porodična manifestacija. Narednih dana dolaziće ovde deca u pratnji roditelja, baka i deka. Biće veselo. Biće tu i koncerata svake večeri, pozorišnih predstava, filmskih projekcija, radionica, svega onoga što veseli i decu i njihove roditelje. Večerašnja svečanost je počela u kripti hrama Svetog Save, gde je patrijarh Irinej deci uručivao paketiće, a nastavljena ovde na platou ispred hrama Svetog Save nastupom orkestara Garde Vojske Srbije i Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije, a sada je u toku koncert Saše Ilića i Balkanike. Pitali smo decu i roditelje kako se provode u Božićnom seocetu, pa da čujemo šta su nam rekli. Super, dobro, eto, baš je zabavno i tako. Šta kaže sestra ili drugarica? Lepo. Prelepo, predivno je, stvarno smo fascinirani. Evo, super je, hvala. Evo, super, on ima sada 3 godine, David, ovo nam je drugi put da dolazimo ovde, jedva smo čekali da počne, ovo je stvarno ekstra manifestacija za decu, odmah je upao tamo u slamu, prpa, gađa nas, uživa, traži lizalo, znači ima stvarno ekstra dosta sadržaja za decu i baš je prelepo. Već 6. januara uveče ovde će se paliti ova buktinja u oči Božića. Za Božić će se lomiti Božićna česnica. To je zakazano za 11 sati i 30 minuta. A za Srpsku novu godinu veliki koncert novogodišnji i veliki vatromet, tačno u ponoć, kako su Beograđani i gosti predstavnice navikli.